Koncert Lene Kovačević održan je sinoć u Velikoj sali Doma kulture. Pevačica i kompozitor i jedna od najvažnijih muzičara nove generacije predstavila se sa svojim sastavom koji čine vrsni muzičari sa kojima nastupa od 2009. godine u Srbiji i inostranstvu. Ono što posebno izdvaja ovu grupu muzičara jeste kombinovanje žanrova pop i jazz zvuka kao i tradicionalnih pesama Balkana uz koje je milanovačka publika pevala. Bilo je divno, stvarno i publika je divna. Evo čujem da publika ova inače važi za ne tako laku publiku, da komunicira i da nekako bude, kako da kažem, glasna. Stvarno su bili ljudi divni i hvalim na tome i nekako smo se zaista lepo proveli. Novi album Kafe izašao je na CD-u i na vinilu, a ljubitelji gramofonskih ploča uživaće u pesmama na jedinstvenom nosaču zvuka. Ja volim ploče, volim to neko vreme kada su se ploče radile i kada smo slušali ploče i kada smo imali gramofone i nekako mnogo mi se dopalo što se u stvari taj trend vratio u svet, što je to sad nekako, da kažemo, onako stvarno ponovo trend među velikim svetskim zvezdama, recimo Taylor Swiftima, LP, pa Alicia Keys, pa su to sve bile neke neobične boje, recimo crvena, ne znam, crna, mi smo se opredelili za beli vinil, što je onako meni nekako bilo skroz u skladu sa nekom estetikom albuma, tako da sam zaista mnogo, mnogo srećna što smo eto dobili moji izdavač i ja i Magic Records. Srećni smo što imamo u stvari i da kažemo neka eto dva nosača zvuka u ovo neko vreme koje onako dosta, kako da kažem, nije, ne gleda blagonaklono na ništa što se štampa, jer je sve postalo nekako digitalizovano, tako da sam vrlo, vrlo srećna. Muzika je nešto što treba da traje i ostavi pečat rada i vremena i mnogo uložene ljubavi, kaže Lena. Na novom albumu su pesme sa prethodnih Kafe, Požuri, Hir, Dubine, a muzičari najavljuju rad i na novim numerama. Krenuli smo već sa novim pesmama, moram da priznam da nekako sad kad razmišljamo o novim pesmama, razmišljamo upravo o onome što će dobro sutra da diše na sceni. Zato što jedno je kad vi imate muziku koja dobro zvuči na CD-u ili na radiju, a nešto je drugo kad vi treba to da postavite na scenu. I onda mi je u interesu u stvari da nešto što sledeće budemo radili bude jako svirljivo, da je možda i više svirljivo, da kažem, nego što je ovo. Kao što su recimo pesme Požuri, kao što je Hir. To su pesme koje su onako možda klasičniji pop i onda i muzičarima daju, da kažem, negde prostor da nekako kreativno razmišljaju. Tako da, eto, volela bih da radim možda još više u tom nekom pravcu da to stvarno možemo da podignemo uživo na jedan onako super, super nivo. Inače, singl Kafe trenutno je jedna od najslušanijih pesama na radio stanicama.